Dobroveče, pratite razglednice. Osmeh Vojvodine dobija svoje konture. Naime, radovi na izgradnji brze saobraćajnice prvog B reda od Bačkog Brega do Srpske Crnje odvijaju se planiranom dinamikom. O tome ćemo između ostalog govoriti u današnjoj emisiji, a iz sadržaja izdvajamo sledeće priče. Ambulanta Doma zdravlja na Vidovdanskom naselju u Novom Sadu završena je i opremljena. Kada će primiti prve pacijente? Tokom prošle godine u Novom Sadu realizovano 3 puta manje usvojenja od broja podnetih zahteva za procenu podobnosti roditelja, što usporava proceduru. Najkreativniji radovi dece iz novosadskih vrtića nagrađeni i predstavljeni na izložbi Veliko srce dece Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je radove na izgradnji brze saobraćajnice od Bačkog Brega do Srpske Crnje. Radovi teku po planu, saobraćajnica je projektovana za brzinu od 100 km na sat. Brza saobraćajnica koja se gradi od graničnog prelaza Bački Breg sa Mađarskom do graničnog prelaza sa Rumunijom kod Srpske Crnje je izuzetno važna investicija koja će približiti Sombor i mesta iz Zapadno-Bačkog okruga Beogradu, Novom Sadu, Mađarskoj i Rumuniji, kazao je prilikom obilaska gradilišta predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Ceo projekat je za 5 godina, se završi do kraja 28. godine. Nama je Moravski koridor 112 km, samo da znate kakav je ovo projekat, ovo je 186 km. Mislim da je važno da se uradi ovo, da se taj razmak između glavnog autoputa, dakle Subotica, Novi Sad, Beograd, dakle od skretanja za Vrbas ka Somboru, da se što više uradi dela brze saobraćajnice i od Sombora ka Bačkom Bregu, da Sombor u stvari podignemo što je moguće pre. Naravno, onda će ići i Srbobran. Kad uradite Srbobran, onda vam je Bečej blizu, jer idete ta sa druge strane preko Radičevića na Bečej, tako da mnogo će to da znači ljudima. Dužinom brze saobraćajnice od 185,5 km bit će izgrađeno 46 mostova, 34 nadvožnjaka, 5 podvožnjaka, 35 propusta i 5 baza za održavanje puteva. Predsednik Vučić je istakao da mreža modernih saobraćajnica znači i dolazak investitora. 2 milijarde košta samo ova brza saobraćajnica, ali morate da imate put da bi došao investitor. Neće da dođe. I doće bolja vremena. Sad su loša vremena u Evropi što se ekonomije tiče. Na Horgošu ćemo da napravimo najveći prelaz u Evropi i to zajednički nešto potpuno novo gde ćemo da uložimo 200 miliona evra i mi i Mađari da napravimo da to prosto nam postaje usko grlo. Brza saobraćajnica je jedna od najznačajnijih državnih infrastrukturnih projekata gledajući minule decenije i imaće izuzetno važan ekonomski značaj. Ubrzaće tranzit robe i putnika, promeniće život građanima Vojvodine, a značiće i za građane Mađarske i Rumunije. Uprkos padu tražnje, cene stanova u Novom Sadu stagniraju. Slična situacija će biti i naredne godine. Procene su investitora i agenta prodaje. Kada govorimo o novogradnji, u zavisnosti od momenta kupovine, kvaliteta izgradnje i lokacije, prosečna cena stana po kvadratu u Novom Sadu je od 2200 do 3000 evra. Cene nekretnina stagniraju. Cele druge polovine ove godine su cene u stagnaciji. Nakon što su doživele skok u prethodnih godinu dana od nekih 30, možda čak i više posto. Naravno, do povećanja cena metra kvadratnog je došlo zbog povećanja materijala i zbog povećanja cene rada. Za takozvane ekskluzivne gradnje, kojih brojčano po procenama investitora nema mnogo, cena po kvadratu ide i do 4000 evra. Ono što bih ja primetio da možda postoji manjak ekskluzivnih nekretnina, stanova, ekstra kvalitetan na veoma traženim lokacijama u starom gradu u centru. Investitori navode da i pored brojnih kreditnih mogućnosti, građani se ipak opredeljuju za kupovinu u gotovini. Srbija je malo specifična po tome. Znači, i kada su najpovoljniji krediti, naš narod ne vole da je zadužen. Oni ako imaju mogućnost, čak i ako im fali, oni neće uzeti 80% kredita, nego će uzeti, ne dati učešće 20, neće dati onoliko koliko ima, da će 30, 50. Tako da, mislim da je mnogo više ljudi koji su prodali neke svoje nekretnine, koje su iz nekog svog privatnog biznisa izvukli novac, nego sami krediti. Procene stručnjaka su da će i tokom naredne godine cene nekretnina mirovati sa mogućim blagim povećanjem zbog uticaja spoljnih faktora.
Novi dom zdravlja na Vidovdanskom naselju u Novom Sadu, ka kojem gravitira 18.000 građana, završen je. To je 31. objekat Novosadskog doma zdravlja, a o načinu njegovog funkcionisanja i planovima razgovaramo sa direktorom doma zdravlja Veselinom Bojetom. Dobroveče i pre svega dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Dakle, građevinski radovi su završeni, oprema je uneta, to je sve urađeno. Kada možemo da očekujemo da će biti dostupan za prve pacijente? Pa, objekat na Vidovdanskom naselju je kompletno završen i unešena je oprema, tako da je on apsolutno spreman i sutra da počne da prima naše sugrađane, to je pacijente. Pribavljene su i sve dozvole i saglasnosti za rad, tako da to sad samo zavisi od dogovora sa gradonačelnikom koji grad je finansirao izgradnju i opremanje tog objekta. Kada ćemo to uraditi? Mislim da ćemo se to neposredno posle praznika, kad prođu se ove gužve, otvoriti taj objekat i da će on negde možda sredinom sledećeg meseca već biti na raspolaganju našim sugrađanima iz tog dela grada. Koliko on u stvari značajan govori podatak da pokriva deo koji su Adice, Klise i Vidovdansko naselje? To je nekde oko 18.000 građana. Slana Bara, Vidovdansko naselje i Klise, Adice imaju svoj, su dobili pre dve godine na njihovo zadovoljstvo. Značajan je pre svega zato što će stanovnici tog dela grada imati uslugu na svojoj teritoriji, a s druge strane značajan jer ćemo rasteretiti objekat u koji su oni išli. To je najčešće bio u njihovom slučaju objekat Zmaj Ogina Vuka, gde će biti manji pritisak, manje pacijenata, a bit će isti broj lekara. Koje sve službe će raditi i koje usluge će biti dostupne pacijentima? Pa, prema broju stanovnika njihovoj starosnoj strukturi, po zakonu, po Institutu za javno zdravlje i propisima, tamo treba ginekolog, treba stomatolog za decu i za odrasle, pedijatar za mlađu decu, stvari do 6-7 godina, i za ove starije, lekar opšte prakse, i bit će uzorkovanje krvi za laboratorijske analize. Radit će više od 20 zdravstvenih radnika. Da li će zdravstveni radnici biti preraspoređeni iz drugih domova zdravlja ili će ipak to biti šansa za zaposlenje nekih novih lekara? Pa, mi kontinuiramo primamo mlade lekare i medicinske sestre i ostalo medicinsko osoblje. Mi smo samo u toku jednog meseca prošle godine primili 40 lekara i sestara u stalni radni odnos. Na Vidovdansko naselje je posebno interesantno, jer tu je prvi put položena vremenska kapsula sa potpisima na Hipokratovoj zakletvi mladih lekara koji su primljeni namenski da jednog dana počnu da rade na Vidovdanskom naselju. Tako da će biti veliki broj novih kadrova uz neke iskusnije koji su tu da im pomognu. Evo, mogli smo da vidimo i kadrove kako to sve trenutno izgleda. Imamo najave da će naredne godine biti izgradnja i doma zdravlja u Veterniku. Koliko je to realno? Pa mi u Novom Sadu smo malo i razmaženi. Ja mislim da ne postoji grad u regionu koji je u manje od dve godine dobio tri velelepna objekta kao što je Novi Sad. Naravno, postoje ideje. Gotov je već i elaborat za objekat u Veterniku. Veternik je još veće naselje sa velikom tendencijom rasta i tamo bi trebao veći objekat da se gradi nego što je na Vidovdanskom naselju. Taj objekat u Veterniku za sada, pored elaborata, određene su i dve parcele, gradske parcele koje dolaze u obzir. Ovih dana će se odlučiti o kojoj parceli se radi da će se graditi objekat i onda ulazimo u proceduru raspisivanja za javne nabavke za projekat i tako dalje. Tako da je to priča koja će početi da teče, ali ne može to baš tako se brzo, moraju se ispoštovati sve zakonske procedure, ali u koju god priču u Domu zdravlja Novi Sad i gradu pogotovo smo ušli, ta priča je bila završena na zadovoljstvo naših sugrađana. Ideja je tek u začetku, da li imamo neki datum kada možemo da očekujemo i završetak po nekim planovima? Pa tu najmanje treba prođe godinu i po dana za takvu vrstu objekata od
početka do samog puštanja u rad. Ono što je praksa u gradu i doma zdravlja da kontinuirano sa samom izgradnjom objekta nabavlja se uporedo i oprema koja će biti tu korišćena i instalirana. Tako da kad građevinari se isele i to se očisti, mi smo spremni uvek već i sa nameštajem i sa ostalim stvarima da se unosi i da se to što prepušta u funkciju. Puno vam hvala što ste izdvojili vreme za razglednice. A u nastavku govorimo o vodostaju. Iako nije uobičajeno za ovo doba godine, na pojedinim rekama nivo vode je u porastu. Nadležni, međutim, kažu da nema opasnosti od izlivanja. Na mestu gde se brana završava, za pojedine meštane Kamenjara počinju problemi. U nebranjenom delu još nema izlivanja, ali poučeni iskustvom stanovnici već traže privremeni smeštaj kod rodbine. Trajno rešenje ne postoji, budući da se kuće nalaze u rečnom koritu, pa su meštani prepušteni milosti i nemilosti Dunava. Na kraju nastanu problemi kad voda krene da se povlači, jer ona kad se povuče, ona ostavi to đubre, ostavi granje, ostane mulj. Treba vremena posle da se vikendice i kuće suše, da se to posle dezinfikuje, očisti, ide krečenje, to su i finansijski troškovi. Jedan od problema trenutno jeste to što je voda visoka u prilično doba godine, kad je vreme nije, da tako kažemo, obično to bude proleća. U slučaju izlivanja, zimski uslovi dodatno bi otežali saniranje posledica. Tu su i životinje kojima je takođe neophodan privremeni dom. Ipak u vodama Vojvodine kažu da ne očekuju obilnija izlivanja Dunava. Danas taj talas koji dolazi iz neke srednje Evrope, pre svega Mađarske, ulazi kod Bezdana na našu teritoriju. Porast će postati svakoga dana sve veći i veći. U sledećih otprilike 7 dana, znači će taj pik talasa, vrh talasa se otprilike naći kod Novog Sada. Za sada ne postoje naznake da će Dunav na celokupnom toku kroz Srbiju dostići granicu vanredne odbrane od poplava. To predviđanje mogle bi da ugroze obilnije padavine u Evropi. Izgradnja novih domova za penzionere, pomoć najugroženijima, kao i odlazak u banje, plan je udruženja penzionera Novog Sada za narednu godinu, a pomoć će pružiti i grad, istakao je gradonačelnik Milan Đurić. Osim usvajanja finansijskog poslovanja za 2023. godinu, na dnevnom redu godišnje skupštine udruženja penzionera našli su se i planovi za narednu godinu. Kako iz tog udruženja navode, naredne godine biće povećana suma novca za solidarnu pomoć najugroženijim penzionerima, a u planu su i veće investicije. Imamo izuzetno dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, sa bivšim gradonačelnikom gospodinom Milošem Vučevićem. Od njega je sve krenulo i započelo. Zatim sa gospodinom Milanom Đurićem smo takođe nastavili izuzetno dobru saradnju. Planiramo gradnju i domova za penzionere, zatim održavanje naših prostora. Od 2016. godine, kada je potpisan protokol o saradnji grada i udruženja penzionera, uradili smo mnogo projekata, a jedan od najvećih je izgradnja doma penzionera u Kaću, rekao je gradonačelnik Milan Đurić. Poručio je da će i u narednoj godini grad pomagati u svim projektima koji život penzionera čine lepšim i prijatnijim. Nastavljamo dalje za banje, to oko 400 penzionera, mislim da na godišnjem nivou ide u banje i to su lepe stvari. Ono što nas očekuje je da iznađemo prostor penzionerima u Veterniku, takođe u Petroradinu, da vidimo gde smo sa Sremskom stranom, Sremskom Kamenicom, Paragovo. Đurić je podsjetio da osim grada penzionere pomaže i država povećanjem penzija za 5,5%, isplatom jednokratne pomoći od 20.000 dinara i novim januarskim povećanjem penzija od 14,6%. Poručio je da će i grad i u buduće biti dobar partner najstarijim sugrađanima, a sve što bude izgrađeno biće na ponos i korist i narednim generacijama. Tokom 2022. u Novom Sadu je podneseno 14 zahteva za procenu podobnosti roditelja za usvojenje, a realizovano je 5 usvojenja. Isti broj usvojenja odobren je i u ovoj godini, kažu u Centru za socijalni rad u Novom Sadu. Proces je izazovan i ponekad traje duže od očekivanog, potvrđuju oni koji prolaze kroz to iskustvo. U međuvremenu organizacije civilnog sektora pokreću savjetovališta i projekte, jer je podrška neophodna.
Usvajanje je često tabu tema, a usvojena deca stigmatizovana, kaže Petra Divac, inicijatorka projekta Usvojeni za usvojene, koji pruža psihološku pomoć usvojiteljima i deci. Svoje iskustvo pretočila je u poruku da je usvojiti dete najlepši i najhumaniji čin. U toku odrastanja Petra je živela u nekoliko država, susretala se sa različitim shvatanjima, a za naše društvo kaže da je na dobrom putu ka prihvatanju različitosti. Kao ja, Luka i Matija, nema razlike između nas. Naravno, to krene od roditelja kako vas podižu, ali nema razlike. Isto smo odrasli, ja, Luka i Matija. Apsolutna mama uvek govorila, škola vam je najbitnija, to je uvek na prvom mestu, pa onda sve ostalo, i tako smo i odrasli. Proces usvojenja često je dug i složen, a započinje procenom podobnosti deteta i potencijalnih usvojitelja u centrima za socijalni rad, nakon čega se, ako je sve u redu, izabere odgovarajuća porodica. Pa da utvrdimo da se stekao neki zadovoljavajući nivo međusobne bliskosti i poverenja između deteta i potencijalnih usvojitelja, onda na kraju zasnivamo usvojenje na jedan svečan način kako to i zakon predviđa. A da nije sve jednostavno, potvrđuju u savjetovalištu Šansa za roditeljstvo, kojima se dnevno za pomoć obrati oko 20 zainteresovanih. Dragana i njen suprug 18 godina su se borili za potomstvo, da bi pre 5 godina dobili ćerku, ali od usvajanja nisu odustali. Vrlo brzo su prikupili dokumentaciju i predali je Centru za socijalni rad. A onda nakon toga je sledilo čekanje školice. Sad već čekamo procenu, je već 14. mesec. Nismo još na vidiku, da kažemo, završetka tog procesa, ali evo, nadamo se da će uskoro i to zapravo da se završi što se tiče nas lično. Izazovi su brojni, a naročito je osetljiv period prilagođavanja i adolescencije. Mislim da je negde najveći izazov u tom periodu adolescencije, u toj fazi kada ta deca imaju potrebu negde da formiraju svoj identitet. Sagovornice poručaju da je deci i mladima potrebno ohrabrenje da potraže pomoć jer su ranjivi, ali pozitivan primer poput porodice Divac može biti poruka koja puno govori i bez reči. Suočavanje sa sopstvenom bolešću ili sa telesnim i psihičkim bolovima naših bližnjih gotovo uvek dovodi do velike patnje. Emocije tada mogu da budu veoma burne, zato je važno da imamo adekvatnu, ali pre svega dostupnu podršku. Ivana Đurović, psihološkinja, naša je gošća. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Ivana, vi nudite besplatnu psihopodršku ljudima koji se suočavaju sa ovom retkom bolešću, ali nažalost imate i lično iskustvo. Kakvo je vaše iskustvo? Pre svega hvala vam što ste prepoznali važnost da govorimo na dve teme večeras, a to je amiotrofična lateralna skleroza i psihološka podrška kako bolelih, tako i njihove porodice. Iskustvo kao takvo je, kao i kod svakoga ko se suočava sa bilo kakvom dijagnozom, ova konkretno je meni bliska, pa je nešto kroz što sam shvatila u stvari sa čime se i oboleli i porodica nose i da je to sa brojnim izazovima kako u zdravstvu, tako i u samoj pripremi za dijagnozu. Sa kakvim tegobama se suočavaju oboleli, a sa kakvim okruženje i kako izaći na kraj sa emocijama pri samom saznavanju o dijagnozi? Znate kako, to je jedan izazov u smislu prikupljanja papirologije, administracije i svega onoga što je potrebno da bi se uopšte okrenulo ka nekom lekaru, profesoru ili bilo čemu. A kada pričamo o psihološkom nekom aspektu, to je onda jedan roller coaster emocija koji od same spoznaje da je neko vaš ili vi sami oboleli, pa do svega ostalog vrlo izazovno i vrlo teško. Što je najvažnije da spoznaju kako bi se lakše nosili sa svim tim? Pa sad, da li će se lakše nositi, to je već upitno, ali ono što jeste meni lično bilo značajno, jeste saznanje da život ide dalje. I da tu nekako u svemu tome treba tražiti logiku, treba tražiti suštinu i da negde u toj formi dijagnoze amiotrofične lateralne skleroze život neumitno teče, pa sad na ovaj ili onaj način. To je doslovno borba dan za danom. Nažalost, da. I tu se nekako često izgube te uloge i pomešaju. I zato dolazi do tog roller coastera emocija, zato što ljudi koji brinu o obolelima, a to su najčešće članovi porodice, izađu iz te uloge, da li je to majka ili je to ćerka, ko već je zadužen za brigu, i uđu neminovno u ulogu negovatelja, što njima ne pripada
po statusu, jel tako? I onda su oni ti u stvari koji menjaju medicinske sestre, koji su zaduženi bukvalno za sve. Kakva je pomoć potrebna njima, a kakva obolelima? Pa sad, obolelima je neumitno potrebno da 24/7 imaju nekoga pored sebe, kako kroz fizički dodir, kontakt, tako i kroz psihološku podršku, pogotovo za tipove koji su bulbarni tipovi, pa obole od znači, usta i gube glasa, zato se neretko zovu nemi heroji. A ljudi koji brinu o njima, pa negde mislim da je najvažnije dati im prostora da predahnu u tim najtežim situacijama. A šta vi nudite u sklopu te besplatne podrške i kako uopšte da dođu do vas? Pored toga što sam psiholog, ja sam edukant geštalt psihoterapije pod supervizijom i odlučila sam nekako da ponudim psihološku podršku u vidu psihoterapije, da eto, na makar tih 50 minuta do sat vremena ljudi koji su ili oboleli ili koji su negovatelji odvoje tih sat vremena za sebe i provere sa sobom kako su zaista u svemu tome što im se dešava. Da li se u čitavim tim okolnostima može život normalizovati i na koji način? Šta je normalno, to je sad isto tako vrlo rastegljiva reč i upitno, ali posle uspostavljanja takve dijagnoze normalizacija ne postoji, ali postoji mogućnost da malim koracima pokušamo iz dana u dan da budemo sve prisutni i da iskoristimo upravo to da život teče i da on ide dalje, a da mi u njemu treba da uradimo najbolje što možemo. Vi ste tu kao besplatna podrška, šta društvo može da uradi u ovom slučaju? Pravo da vam kažem, ja bih najviše voljela... Vodi se kao retka bolest, međutim, i nije tako retka. Tako je. Ja sam nekako sada u sklopu ove psihološke podrške shvatila da je takvih ljudi jako mnogo i da je to nešto što je sada onako neophodno podići glas i reći da to postoji i da se time pozabavimo na jedan adekvatniji način. Mislim da oni to zaslužuju, jer nekako čini mi se kroz moje iskustvo da je pored svih drugih bolesti, ali ALS za najhrabrije. Puno vam hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. A godina je na izmaku, te je i vreme da se sumiraju rezultati i nagradi izuzetnost. Ko su najbolji studenti univerziteta u Novom Sadu, saznaćete za manje od 3 minuta. Ostanite uz RTV. I ove godine dodeljene su nagrade najboljim studentima Univerziteta u Novom Sadu za školsku 2022-2023. godinu. Najbolje diplomce podržao je i Pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost. Laureat najboljeg studenta Univerziteta u Novom Sadu u školskoj 2022-2023. godini je Andrej Balaž sa Akademije umetnosti sa Departmana izvođačke umetnosti, modul gudački instrument, podmodul violina u klasi profesora Stefana Milenkovića. Ova nagrada mi svakako mnogo znači, jer ona je stvarno veliki pokazatelj da ono što sam se do sada trudio i radio je stvarno podržano. I veoma sam zahvalan i veoma mi mnogo znači. A sada u budućnosti još uvek planiram da ostanem ovde, da nastavim dalje ovde, ali jednog dana svakako bih volao možda da probam i negde drugde. Nagrade najboljim studentima dodelio je rektor Novosadskog univerziteta, koji je poručio da je jedan od glavnih zadataka univerziteta stvaranje najboljeg radnog ambijenta u kojem će studenti nastaviti da se obrazuju i rade. Da ostanu ovde, to je borba. To je borba. Imamo jako pametnu decu, imamo one koji ostvaruju rezultate na evropskom i svetskom nivou, ali je u tome na poenta univerziteta da se ostvari jedno okruženje koje će biti njima prigodno, da zasnuju porodice, da budu, sad ću malo govoriti kao iz starih vremena, da budu pravi i korisni članovi ovog društva. Pored nagrade za najboljeg studenta univerziteta u Novom Sadu, dodeljene su i nagrade student generacije u pojedinim nastavno-naučnim oblastima, gde su najbolji diplomci u oblastima prirodno-matematičkih, tehničko-tehnoloških, društvenih, humanističkih i medicinskih nauka, kao i umetnosti. A izložba Veliko srce dece Srbije otvorena je u Gradskoj kući u Novom Sadu. To je bio povod da najkreativnija deca novosadskih vrtića dobiju nagrade i paketiće od Deda Mraza, a sve u sklopu specijalnog novogodišnjeg programa. Ja sam danas
baš mnogo zadovoljna zato što sam ja bila, učestvovala, pevala sam u koru. Jako sam zadovoljna i jako sam srećna. Danas mi je bilo jako lepo. Poželeo sam da budem zdrav. Dopala mi se i ona predstava o Nikolini i o tome što nas uči kako da budemo bolji, da učimo na greškama. Šta bi volela u novoj godini da ti se promeni ili nešto da dobiješ, nešto lepo? Da leti na jednorogu. Svečani program za mališane uveličao je hor Dore Mi, izazivajući emocije i kod dece i kod starijih. Prema rečima gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića, ovaj događaj je kruna ideje kojoj treba da budemo neprestano posvećeni. Ljubav, mir, empatija, tolerancija, poštovanje, nešto što moramo da se sećamo u svakodnevnom životu, ne određene samo tokom dečije nedelje, nego celog života, cele godine. To su stvari da više poštujemo i decu i drugare i roditelje i komšije. Posebno iznenađenje za decu bilo je prisustvo Deda Mraza i Vile Else. Ne manje važno je i otvaranje izložbe dečijih crteža, od kojih mnogi ukazuju na poruke mira za ceo svet. Crveni krst Novog Sada tradicionalno sprovodi akciju Jedan paketić mnogo ljubavi. Ove godine 1000 paketića biće podeljeno deci i korisnicima Narodne kuhinje. Crveni krst Novog Sada uz podršku Uprave za dečiju i socijalnu zaštitu nastavio i u ovoj godini lepu tradiciju – pomaganje socijalno ugroženim kategorijama. Ovoga puta obradovani su mališani i korisnici Narodne kuhinje. Veliko mi je zadovoljstvo što danas imam priliku da podelim paketiće novogodišnje deci i korisnicima čije su roditelji, a i oni sami korisnici Narodne kuhinje. Grad izdvaja velika sredstva za Narodnu kuhinju i apsolutno i do godine i svake naredne godine ćemo gledati da ista ta sredstva i čak i uvećana omogućimo kako bi naši sugrađani koji su u takoj situaciji, mogli da iskoriste to njihovo pravo. Pored kuvanih obroka koje dobijaju svakodnevno, deca su u društvu Deda Mraza uživala u prazničnoj atmosferi. I mi kažemo da je ovde broj korisnika stabilan. Znači, to je negde oko 600 korisnika koji svakog radnog dana dobiju pola litra kuvanog obroka i veknu hleba od 300 grama, a mi, zahvaljujući donacijama, ljudima dobre volje, nastojimo te obroke da uvek unapredimo, da ih oplemenimo, tako da kažem. Svi korisnici dobit će obroke i u toku božićnih praznika, a tokom ove nedelje novogodišnji paketići biće podeljeni i deci bez roditeljskog staranja. Zimski raspust umesto za odmor i opuštanje, učenici osnovne škole Rasko Nemanji Sveti Sava u Novoj Pazovi koriste kao priliku da budu vredni i humani. Na koji način, zna naša Ivana Lukin. Ivana, koji to još događaji očekuju najmlađe u narednom periodu? Kada su u pitanju događaji koje naše najmlađe sugrađane očekuju u narednom periodu, jeste svakako predstojeći gastrosrem koji će se na trgu u Staroj Pazovi održati 29., 30. i 31. decembra. Svaki dan, odnosno tokom sva tri dana trajanja gastrosrema, biće upriličen novogodišnji dečiji program od 18 do 19 časova. I to je svakako veoma posećen događaj u našoj opštini, a i u Sremu, rekla bih. I naravno pozivamo sve koji su tu sada za vikend da dođu i da posete Staru Pazovu i da vide šta mi to sve nudimo u našem lepom Sremu. Kada su u pitanju ostali novogodišnji i humanitarni događaj za naše najmlađe u opštini Stara Pazova, svakako bih izdvojila akciju motokluba Fazani iz Nove Pazove, odnosno to su u pitanju moto mrazevi koji već tradicionalno u Novoj Pazovi dele paketiće za decu koja dolaze iz porodica lošijeg materijalnog stanja, a takođe i za decu sa smetnjama u razvoju.
To je bilo organizovano u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, a takođe bih izdvojila kao lep događaj novogodišnji vašar takođe u ovoj školi u Novoj Pazovi, na kom je učestvovalo preko 700 dece, kako iz Nove Pazove, tako i iz okolnih mesta, pa predlažem da pogledamo prilog o motom razevima u Novoj Pazovi kao i o novogodišnjem vašaru koji su spremala dečica iz ove osnovne škole. Tradicionalna muzičko-zabavna manifestacija za decu Zimske čarolije u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova održane su po 16. put. Mališani su uživali u bogatom programu prilagođenom za njih, u kome su, pored Baneta Rosića, leteće gitare, učestvovala i talentovana deca iz naše opštine. Zašto ti voliš ove praznike? Zato što tada dolazi Deda Mraz. Sviša, znaš kako se peva ova doma što sam smislio? Jel veruješ u Deda Mraz? Da. Jel ti nekad nešto lepo doneo? Da. Šta? Lotkicu. Volim novu godinu zbog puno poklona i veselja. Jesi ti okitila, jel? Ne još, ali ću okititi. A šta ćeš nam večeras ovde izvesti? Izvešću... Nova godina kuca nam pred vratima i prva pahulja. A kako ti je kad igraš pred tolikom publikom? Pa malo imam tremu, ali prolazi. Ništa bez učitelja, nastavnika i instruktora koji uče i podržavaju mlade talente. Zaista je povod lep, Zimske čarolije su uvek zaista lepa manifestacija. Deca su srećna, najvažniji su nam njihovi osmesi. Mi smo pripremili večeras dve kompozicije, pratimo dve devojčice, pratimo Ivon Dragaš i Laru Grebović. Meni je čast u svakom nastupu da budem učesnik i da pre svega pomognem da oni nauče svoj program kao nastavnik. Tu sam da im pomognem da pre svega nauče, savladaju određenu pesmu, jel? Tako da, naravno da mi je čast i ostaje to negde u sećanju deci, svaki nastup i pogotovo publici, da ne pričam roditeljima. Centar za kulturu se svake godine potrudi da ulepša najmlađim sugrađenima najradosnije praznike, a kvalitetom su dokazali zašto imaju tako dugu tradiciju. Počeli smo Minja Subota i ja, posle Minje nastavili su mlađi, Bane Rosić i leteća gitara, i učestvuju deca iz osnovnih škola. Tako da će program trajati oko sat vremena. Kao što vidite, sala je prepuna, kao i uvek kad su dečiji programi, i nadam se da će biti uspešno. Bila je ovo prava čarolija pred novogodišnje i božićne praznike, a sala je bila ispunjena do poslednjeg mesta i, što je najvažnije, ispunjena dečijim osmesima. Vreme darivanja je počelo, a smisao svemu daju pokloni namenjeni najmlađima. U to smo se danas uverili u Novosadskom ogranku Ministarstva odbrane. Radoznali pogledi mališana u iščekivanju Deda Mraza, prvi utisak tokom novogodišnje predstave u Centru Ministarstva odbrane u Novom Sadu, koji je oživeo tradiciju dodele paketića, zahvaljujući pre svega mamama zaposlenim u toj ustanovi. Ja bih voleo da mi Deda Mraz donese autić, jedan auto na daljinsko upravljanje sa volanom. Slaniše, slatkiše, igračke neke. Donese novu godinu. Da. Raduje činjenica da je u odnosu na prošlu godinu više dece, u nadi da će se taj trend i nastaviti, kaže u Centru ministarstva u Novom Sadu. U odnosu na prošlu godinu, kad smo imali 21 mališana kojeg smo uručili paketić, ove godine će biti 31 dete. Dve koleginice su došle u kolektiv sa petoro dece, tako da ćemo u ove godine i dve bake koje su članice našeg kolektiva i njima ćemo izaći u susret i njihovim unučićima ćemo uručiti poklon. Priredbu u Novosadskom centru Ministarstva odbrane pomogli su grad Novi Sad i istorijski arhiv grada. Tokom zimskog raspusta jedna od najomiljenijih lokacija Novosađana je Dunavski park i Ledena šuma. Tamo je naš Nemanja Popadić. Nemanja, rekla bih da je gužva i da će uskoro početi nova smena za klizanje, ali šta je ono što očekuje najmlađe u narednom periodu, odnosno tokom zimskog raspusta? Izvoli.
Pored klizanja, mlade očekuje zaista jedan vrlo i interesantan program, ali mislim da je najbolje da nam o svemu tome ispriča naša današnja sagovornica Jelena Viktorova. Jelena, dobro večer, hvala vam puno što govorite za Razglednice. Recite mi, kako je zamišljen program za mlade? Dobro večer, Razglednice, dobro nam došli ove večeri u Ledenu šumu. Kao što vidite, program je sjajan, atmosfera je veoma lepa i ove nedelje je sve u znaku najmlađih, odnosno dece. Trenutno je na našoj scenskoj liniji na snazi čitanjac. Gradska biblioteka u Novom Sadu to već drugu godinu za redom čini u Ledenoj šumi. Naši najmlađi sugrađani slušaju bajke, priče, komentarišu. Evo, malo pre su podeljene i bombone. Ovi mislim da zaista uživaju i u ovom raspustu, ali i u susret praznicima i tokom praznika u Ledenoj šumi. Inače, ove nedelje smo otvorili tematsku nedelju bajki, tako da je ceo program u znaku bajki, mašte i nekako sadržaja za najmlađe. Već sutra, dakle, u sredu nas očekuje pozorište Teatrilo i njihova, naravno, priča o tri praseta. U četvrtak će biti baš pravi dan za najmlađe, rekla bih. Od 17.30 časova nam dolaze u posetu balerinice iz vrtića Malo stopalo, koje će ovde zaplesati na scenskoj bini, a potom će i dečiji hor iz vrtića Cvrčak da izvede svoje, nadam se, praznične numere. Tokom vikenda će biti baš svega za sve generacije. Dakle, imat ćemo i pozorišnih predstava, haos animatore na ledu u subotu u prepodnevnim časovima. I ono što je meni posebno zanimljivo, to je ovaj program i za mame i tate, ali i za malo starije koji žele da počnu vikend kod nas, odnosno petak veče od 19 časova. U goste nam dolazi pop rock hor. To je mešoviti novosadski hor koji ima sjajan repertoar i zaista vas pozivam da budete deo te atmosfere. Mislim da su horovi dosta popularni u Ledenoj šumi ove godine, jer publika voli da peva zajedno sa njima. I praznične pesme, ali i pop rock hitove i XU hitove, tako da dođite i probajte. U nedelju nas svakako na programu očekuje i... To se te vas pitam za nedelju. Nedelja je vrlo interesantan dan, ipak je doček, pa šta će tu biti za najmlađe? Nedelja je, čini mi se, presek. To je dan kada ćemo mi prvi u Srbiji, dakle, imati mogućnost da se pozdravimo sa 2023. godinom i da pustimo više od 1000 balona dečijih želja za 2024. godinu baš odavde iz Dunavskog parka. Dečija Nova godina čini mi se da je već tradicija u Novom Sadu. Veoma je lepa atmosfera, jeste da bude gužva, ali sve se izdrži i budu nezaboravne uspomene. Program tog dana je negde nepromenjen. Dakle, skup najmlađih novosađana i svih gostiju našeg grada će biti u 11 časova kod Čikajovinog spomenika u Zmajovinoj ulici. Potom festivalska, odnosno karnevalska povrka će da krene Dunavskom ulicom i zajedno ulazimo u Dunavski park. Oni će biti predvođeni štularima za koje će se pobrinuti haos animatori. Sa nama će biti predivna Slavica i sa njenim animatorskim timom. Mislim da svi novosađani znaju ko je Slavica animator tim. I imat ćemo još neke iznenađenja. Program na sceni ovde u parku će voditi Željko Veseljko. Uglavnom će biti koncertnog tipa, dakle muzika za najmlađe. A posle 12 sati, kada svi pustimo tih 1000 ušarenih balona dečijih želja, sledi program i za roditelje u vidu svirke. Vidimo, ima dosta dece ovde, znači deci odgovara program, zar ne? Znate kako, počeo je raspust, ovo je osma sezona, neki su i porasli u Ledenoj šumi. Mi im od srca želimo najlepši raspust do sada ovde kod nas i svakako srećne praznike. Jelena, hvala vam puno što ste govorili za Razglednice. Hvala vama što ste nas posetili, uvek dobrodošli. Eto, čuli ste, decu zaista očekuje jedan vrlo interesantan i bogat program, kao što je rekla Jelena. Da samo napomenemo da će Ledena šuma raditi do 14. januara, tako da vas pozivamo da dođete i da uživate u ovoj fantastičnoj prazničnoj atmosferi. Vidite, sve je ukrašeno i za mene. Studio. Nemanja, hvala i tebi i tvojoj sagovornici. Nemanja Popadić javio se uživo iz novosadske Ledene šume. A igra je život, igra je način razmišljanja. Sa njom ćemo započeti narednu godinu uz muziku, ples i veselu atmosferu. Tokom božićnih praznika, ansamblu narodnih igara i pesama Srbije Kolo predstavit će vojvođanske igre na našem prvom programu. Kakva je bila atmosfera na snimanju, zabeležila je koleginica Aleksandra Aleksandrović. Folklor je za mene život. Nekako sam ceo svoj život bila u muzici, bila u igri. Moja sudbina je očigledno bila takva da dođem ovde na ovo mesto i kad bi se ponovo rodila, ponovo bi došla ovde. Ovo je danas banatska nošnja. Ovo je paorski kostim srednjeg Banata.
Ja danas igram sa flašom. Ove flaše se ova koristila za vino i uglavnom za vino. Uglavnom su to niske temperamentne igre koje iziskuju mnogo akrobacije sa čučnjevima, turevima, jakim ritmovima, promjena ritama. To nama igračima predstavlja neke malo zahtevnije, mada nam nije ništa zahtevno. Najviše volim da igram vlaške igre, one su nekako brze, eksplozivne i prosto za moj temperament one su najbolji izbor. A za mene igra nekako neka čarolija koju ja doživljavam od svoje pete godine jer od tad se bavim folklorom. Od osnivanja do danas ansambl Kolo istrajao je u nastojanju da narodnu igru podigne na nivo visoke umetničke interpretacije. Njihovi programi predstavljaju uzor, model scenskog etnoprikazivanja objedinjujući osnovne vrednosti tradicionalne kulture. Kolo sakuplja, neguje i čuva od zaborava srpsko narodno igračko, pevačko i muzičko blago. Uglavnom su to danas igre iz Vojvodine uz repertoar Srba koji žive van, trenutno van matice, tako da jedan širi kulturni prostor je u pitanju od Bele krajine preko Grmeča pa sve do Vojvodine. Ansambl Kolo ima 60 igrača, 15 muzičara i sve one ljude koji produciraju naše nastupe i koji su odgovorni za normalno funkcionisanje ustanove kakav je Ansambl Kolo. Ono što nam je drago, što Ansambl Kolo je izrazio želju da sa našim velikim tamburaškim orkestrom snimimo zajedno 7 koreografija iz Panonskog basena. Znači, to su koreografije srpskog življa koji živi na prostoru Vojvodine i na prostoru van Republike Srbije, ali i svakako koreografije koje su namenjene nekim od manjinskih zajednica koje žive sa nama vekovima na ovim prostorima. Folklor je više od igre. Folklor je nešto što kada doživiš, jednostavno živiš ceo život sa osmehom. Srećni novogodišnji i božićni praznici! Odbojkaši Vojvodine sutra će od 19 sati dočekati ekipu Partizana u revanš meču polufinala Kupa Srbije. U prvom susretu u Beogradu Novosađani su slavili za 3-2, pa se očekuje velika borba u uzvratnoj utakmici. Duel će se odigrati u maloj sali Spensa sutra od 19 sati, a prenos će biti na prvom programu Radio Televizije Vojvodine uz komentar naše kolege Bojana Miloševića. Tim povodom gost u razglednicama je sportski direktor odbojkaškog kluba Vojvodina Đorđe Đurić, proslavljeni reprezentativac i igrač novosadskih crveno-belih. Dobroveče i dobrodošli. Bolje vas našli. Za kraj godine praznik odbojke u Novom Sadu, možemo tako da kažemo, potpuno podmlađen tim Vojvodine, možemo da kažemo da je potpuno iznenadio? Pa ne možemo da kažemo da je potpuno iznenadio, zato što Vojvodina već dugi niz godina radi sa mlađim kategorijama i svih ovih proteklih godina je ulagala u njih da bi oni bili danas gde jesu. Verujemo u ovaj tim i ovu podmlađenu ekipu i nadam se sutra pobedi, što bih rekao. Vojvodina se ove sezone okrenula onome u čemu je u stvari najbolje. Radila je prethodnih decenija, to je stvaranje igrača, ulaganje u razvoj mladih odbojkaša, ali kako za klub, tako i za reprezentaciju. Nastavljamo tako? Nastavljamo tako. Svih ovih godina i dan danas u reprezentaciju okosnicu čine naši igrači koji su potekli u Vojvodini. Ja se nadam da će i ovi mladi klinci sutra krenuti njihovim stopama i predstavljati našu zemlju na najbolji način sa puno medalja što su uradili njihovi prethodnici. I pored mladosti, Vojvodina je itekako konkurentna za titulu, jednu već osvojila, ali vaš je klub uzeo u stvari već trofej u sezoni, Superkup. Sada sledi borba. Pa sledi borba. Nadam se sutra punim tribinama na krilima naše publike da ćemo doći do trijumfa nad Partizanom. Osvojili smo Superkup. Jako smo zadovoljni u klubu kako je naša mlada ekipa hrabro, puna samouverenja izašla na tu utakmicu u Kruševcu i savladala jedan favorizovani Partizan. Dakle, kad već pominjemo sutrašnju utakmicu, koliko je u stvari značaj medija u svemu tome i RTV koji prenosi sve te utakmice, ali i podrška publike? Pa uvek je bila značajna podrška i medija i publike. Ja se zahvaljujem ovim putem televiziji Vojvodine što nas prati svih ovih godina i nadam se da će nas dugi niz godina pratiti. Isto tako naša publika
Ja bih voleo da se vratimo na ona stara vremena i da bude puna velika sala na Spensu kao nekada. Kao što sam rekla u najavi, vi ste bili reprezentativac i osvajač velikog broja medalja. Kako vidite budućnost srpske odbojke? Pa što se tiče muške odbojke, imamo problem što imamo veliki odliv dečaka na ostale sportove. Svih ovih godina se trudimo i nadam se da ćemo uspeti da ih animiramo i da ih vratimo da treniraju odbojku i da će biti veći uzorak muške dece. Što se tiče ženske dece, njih ima jako puno, zato je zaslužna i naša reprezentacija koji svih ovih godina osvaja ove medalje. Tako da to je bilo uvek. Kad neko osvoji medalju, onda svi igramo odbojku na ulici i na dvorištu. I ostaje nam samo da pozovemo ljubitelje odbojke da dođu sutra u malu salu Novosadskog Spensa u 19 sati. Šta nas očekuje? Očekuje nas jedan spektakl i na krilima Novosadjana i novosadske publike da ostvarimo naš cilj i damo podršku našim mladim momcima sutra u što većem broju da dođemo na utakmicu. A oni koji ne budu bili u mogućnosti mogu da prate prenos? Prate preko vaše televizije. Vama puno hvala na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Ujedno to je bilo i sve što smo pripremili za ovo izdanje Razglednica i sutra smo sa vama. Hvala na pažnji i prijatno večer. Doviđenja.